Svakako da jeste ostvareno i mi radimo u principu po jednom ustaljenom režimu koji je po meni normalan za rad svih javnih preduzeća, a to je da definišete šta je to što želite da radite u toku te godine, da dobijete saglasnost Skupštine opštine, da budu sredstva naravno opredeljena, da dobijete projektnu dokumentaciju i građevinske dozvole i naravno na vama ostaje jedna jako složena procedura oko realizacije svakog projekta. To kad vidimo, asfaltira se neka ulica, dok dođete do asfalta na ulici, zaista ima puno proceduralnih problema, puno nekih suštinskih i ponekad možda i nekih sitnih stvari, ali svakako značajnih za realizaciju tog projekta, od rešavanja imovinsko-pravnih odnosa do razgovora sa mesnom zajednicom, pa 1000 problema na licu mesta vezano za izvođenje i naravno mi se trudimo da odgovorimo pre svega zahtevima lokalne samouprave sa kojom definišemo ove planove i programe, sa našim sugrađanima koji žive u svim tim ulicama, selima i koji koriste svu tu infrastrukturu koju mi realizujemo i u principu jako sam zadovoljan onim kako smo počeli godinu. Završili smo neke projekte koje smo krenuli još prošle godine, kao što je izgradnja vodovoda do sela Ponor, kao što je uređenje parking prostora ispod solarnih panela na bazenu i tako dalje, i polako ulazimo u realizaciju svih ovih zacrtanih naših zadataka. Vidite da je Pirot jedno, da ne kažemo veliko ili malo gradilište, ali jeste gradilište gde u svakom delu grada se dešava poneka radnja koja čini na tome da poboljšamo život i unapredimo život svih naših sugrađana. Pripremajući se za ovaj razgovor, ja sam malo analizirao ovaj četvorogodišnji period, pretpostavljam da pravite te dugoročnije planove, pa da na osnovu toga idete godinu za godinom. Sve ono što je, sećam se, govorili ste o kapitalnim investicijama, o mnogim ulicama koje treba uraditi i tako dalje. Kad pogledate taj period, jeste zadovoljni realizacijom, s obzirom na uslove u kojima živimo, jesmo uspeli da iz tog četvorogodišnjeg kvartalnog perioda uradimo sve ono što treba? U principu sve ono što smo do sada postavljali kao zadatak pred nama za realizaciju je realizovano. I ja, pa vi svi ljudi koji prate šta je ono što se dešava u gradu, sa zadovoljstvom možemo da kažemo da je Pirot jedan od vodećih gradova po realizaciji infrastrukturnih projekata, naročito oni koji dolaze sa strane, kažu pa grad se na neki način preporodio, vidimo mnogo novih infrastrukturnih projekata, na kraju vidite i iz susedne Bugarske svakodnevno dolaze ljudi, slikaju se, vidi se zadovoljstvo na njihovim licima i naravno to je i nama satisfakcija za nastavak svih nekih projekata. Setite se kako je grad izgledao pre izgradnje sportske hale, koja je bila svakako jedan od jako značajnih objekata. Rasteretili smo, dobili smo objekat u kome mogu da se održavaju sportska takmičenja, dobili smo rekonstruisan omladinski stadion, sada zatvoreni bazen. Uspeli smo da izvršimo rekonstrukciju i sanaciju i izgradnju mostova. Neko u svom životu ne stigne ni brvno preko potoka da stavi. Mi smo uspeli da rekonstruišemo pešačke staze na Velikom mostu, sagrađen je potpuno nov Ljubavni most, nov Mali most, novi most na drugom ringu i rekonstruisana Gazela, za koju smo imali ideju u jednom trenutku čak i rušenja. Mi smo praktično uspeli da sve mostove u gradu saniramo i da sagradimo tri nova, što složit ćete se i tehnički i materijalno i u bilo kom pogledu jeste ogroman zahtev, ogroman zahvat i direkcija lokalna samouprava je imala energiju, snage i znanja da sve to realizuje. Vi ste govorili o tim kapitalnim investicijama, ja pretpostavljam da je taj spisak tih kapitalnih investicija skoro realizovan. Pa jeste realizovan, zaboravljamo i neke projekte koje smo sagradili, a veoma su značajni. Zaboravili smo regionalnu sanitarnu deponiju, to je objekat vrednosti oko 4 miliona eura, gde je 3,2 miliona bila donacija Evropske unije. Sve školske sale su obnovljene, podovi su postavljeni savremeni i u pedagoškoj i u
školi Sveti Sava, 8. septembar, sanitarni čvorovi u školama su potpuno renovirani, sagradili smo dvonamensko sklonište, odnosno streljanu ovde u dvorištu Vuk Karadžić, obnovili potpuno dvorište osnovne škole Vuk Karadžić, kej je uređen, sada izgleda kako valja. Drugi ring, zatvoreni bazen. Drugi ring, ulica Nikole Pašić, zatvoreni bazen, još uvek gradilište, evo, imaćemo prilike da sagradimo jedan mini pitch teren, pripremamo školu u sportsku salu u osnovnoj školi Dušan Radović, evo, tender je tu na stolu, očekujemo ovih dana raspisivanja javnih nabavki i zaista mogu da kažem da smo dosta toga uradili, širimo javnu rasvetu, radimo na trotoarskim površinama i na kraju naše nadležnosti su jako široke, veliki spektar što onoga što se radi ovde u gradu oko infrastrukture, saobraćajnice, trotoarske površine, škole, vrtići i tako dalje, naravno i ulice i putevi prema selima, što je jedan od, po meni, najvećih problema. Pored atarskih puteva, zahtevi sela su jako veliki, 300 km lokalnih puteva, nije malo ne samo potkrpiti, a kamoli i sagraditi nove.